Dobro veče i dalje ste među nama. Kamioni već danima najduže čekaju za izlazak iz Srbije na graničnom prelazu Batrovci ka Hrvatskoj. Čekanja se mere sa poviše od 10 sati prema zvaničnim podacima. Zato je na Batrovcima i naša Marija Čanković. Marija, kakva je sada situacija sa čekanjem? Marko, verovali ili ne, kolona kamiona se proteže na čak 10 kilometara od graničnog prelaza Batrovci. U ovom trenutku moći ćete da vidite kako to izgleda ovde bliže tom putničkom, odnosno teretnom terminalu, ali mi smo snimili i telefonom kakva je bila situacija kada smo prilazili graničnom prelazu. Dakle, nekih pa sigurno 6 do 7 minuta vožnje autom uspeli smo da snimimo celu tu kolonu iz kola i ono što smo zapazili jeste da su kamioni zauzeli celu desnu traku na autoputu u smeru ka Hrvatskoj. Mi smo i razgovarali sa vozačima kamiona koji su stajali, da kažem, oslonjeni sa desne strane, koji su zapravo čekali red, odnosno na bankini, koji su rekli da su čekali gotovo više od 10 sati, kao što si i ti sam rekao u svojoj najavi. Međutim, ono što je dobra vest jeste da je takva gužva samo za kamione, dakle automobili i svi oni koji, recimo, žele tokom vikenda ili predstojećih praznika da se upute ka Hrvatskoj. Na Batrovcima nema uopšte gužve, negde najviše se čeka do pola sata na putničkim terminalima, odnosno na graničnom prelazu za automobile. Dakle, maksimalno je pola sata, međutim tome treba dodati i situaciju koja čeka na hrvatskom graničnom prelazu, gde se automobili, odnosno i vozači, zadržavaju nešto više nego što je to na srpskoj granici. Iako sada nema gužve, ono što moramo da negde naglasimo, odnosno da upozorimo, jeste da bi potpuno drugačija situacija kada je reč na ovim putničkim terminalima, odnosno putničkim graničnim prelazima, mogla da bude tokom vikenda potpuno drugačija i tokom narednih radnih dana, zato što nas u četvrtak i petak očekuju praznici i vrlo verovatno da je veliki broj ljudi uzeo odmor kako bi spojio celu nedelju i iskoristio priliku da negde otputuje. Tako da ćemo mi pratiti kakva će biti situacija narednih dana, gotovo eto već od sutra, da li će biti promenjeno stanje i da li će biti možda veće gužve. Ono što takođe naslućuje da bi te gužve moglo da bude, jeste i to što smo mi, moram da kažem, negde oko 4 sata već krenuli ka Batrovcima iz Beograda. Doduše, jeste negde bilo logično očekivati s obzirom na to da je petak popodne, da budu velike gužve, ali zaista moram da priznam da su ovog petka bile mnogo veće gužve nego prethodnih nedelja, tako da negde otprilike i to upućuje da će nam narednih dana biti drugačija situacija na graničnim prelazima kada je reč za automobile, a kada je reč o kamionima, tu opet da upozorimo neke vozače koji, recimo, kreću iz Srbije ka Hrvatskoj, da se debelo naoružaju strpljenjem. Dakle, i dalje su velike gužve, čeka se više od 10 sati. Ja sam pokušala da dođem i do informacije zbog čega to tako je. Pričala sam ovde sa policajcima na graničnom prelazu, međutim, oni su rekli da je prosto tako danima i da verovatno ima mnogo više i kamiona i vozača. Tako da nismo dobili sad neki konkretan odgovor zbog čega je gužva, ali svakako savjet da se debelo naoružaju strpljenjem. Dakle, i vozači kamiona, ali i narednih dana svi oni koji budu možda krenuli na neki put s obzirom na to da nam slede praznici. Marko, toliko od nas za ovo uključenje, mi ćemo naravno pratiti situaciju, pa se eto družimo ponovo i od ponedeljka i tokom vikenda u Dnevniku. Ukoliko bude bilo promene situacije, naravno obaveštavamo sve. Hvala ti, Marija, na svim ovim detaljnim informacijama. Bila je to naša Marija Čanković. We'll be right back.